Sante, počeo, pozdrav! Jeste odmorni? Nastavniče, hoćemo se zagrijavati. Normalno da ćemo se zagrijavati. Danas trčimo uz crtu. Uz crtu. Dobro, trčimo uz crtu. Mi ja krenu. Pa jeste sve istrčali? Da! I sve u crtu? Da! Ajoj! Mi volimo svoje selo. Ali bismo voljeli trčati u dvorani. I imati pravu opremu. I prave crte.